jako malo, u dva navrata sam izgovorio jednu riječ, ali ja ću ti samo reći da sam ja jako, jako nesretan i nezadovoljan kako se nama sudilo ovoga proljeća. Jako nesretan. Ali dobro, o tome sam razgovarao sa šefom sudaca i vjerujem da ćemo do početka prvenstva imati šansu napraviti jedan sastanak sa glavnim i odgovornim ljudima da im ukažemo na neke stvari koje nas nisu zadovoljile. Nismo zadovoljni sa svom statusom jednog kluba koji se bori za titulu. Mislim da među sucima nismo imali takav status. Ni blizu. Feedback ti je dao Bruno Marić, jel? Nekakav imaš feedback od njega? Da, je li on prihvatio ove komentare da vam se sudilo ko da ste zadaš? Nisam o tome s njim pričao, ali pričat ću o tome s njim. Hoće opet biti to tvoj razgovor ili će neko iz kluba biti s tobom? Pa ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali ja bih volio... Bi volio da to bude razgovor tebe i njega? Biće sigurno razgovor mene i njega i još par ljudi. Nadam se da ću uspjeti okupiti. Tako da, ovo je moj jedan ozbiljan razgovor, jedan korektan razgovor. Ja sam u ovih dvije godine od kad sam Osijek imao puno poštovanja i prema njemu i prema sucima, apsolutno. Uh-huh. Ne kažem da nismo imali diskusije, imali smo puno diskusija i žestokih diskusija, ali prije i poslije utakmice sam imao puno poštovanja, puno više poštovanja nego što su oni nama pokazali.